logično je u dijalektici da bismo bili čvrsti u sadašnjosti i razmišljali o boljoj budućnosti da prošlost ne može izbrisati. Sadašnjost nikako i ona će biti dio prošlosti, ali kad pričamo o budućnosti, sa vama budućnost teško, daj Bože da nisam u pravu, a nije nikakva klefa ono što sam saopštio rekao. Ne vjerujem u to, daj Bože da vi mislite dobro, odgovor si i crvenog.